Što se tiče rada sekcija, za sada nismo počeli sa radom na sekcija, planiramo da i to uradimo do kraja meseca, da se pozovu članovi naših sekcija, kako bismo mogli da vidimo koji su njihovi planovi, kako oni razmišljaju i da vidimo da li ćemo početi početkom meseca da radimo, jer u tim merama koje su propisane trenutno, koje mi imamo, i za folklor, i za kor važi, kao i za školu, nema pevanja, razmak, maske, jednostavno ne može da se održi proba hora ako se ne peva, mislim, sem tim što se time bave. Za folklor takođe, mislim, razmak i pevanje i maske malo je problematično, tako da ćemo videti. Nadamo se da će sve biti bolje do kraja meseca i da ćemo tokom oktobra već moći da radimo možda u nekom smanjenom obimu, ali svakako da krenemo da radimo sa sekcijom.